otvorim. Seko! Jej! Jej! Mnogo si mi nedostajala. I ti meni, hajde da uđemo. Ovako, ti možeš da sedneš da gledaš televizor, ja ću nam spremiti da jedemo. Jer si sigurno gladna jer si putovala puno. Da. Okej. Evo, spremila sam ovdje. Ti možeš da sedneš ovdje, ja ću ovdje i da možemo da krenemo da jedemo. Da, baš je ukusno. Predobro. Hvala. Oduh ja da spavam. Okej, razumijem. Mnogo si umorna jer si dosta putovala. Laku noć. Umorna sam. Idem da spavam. Što se ovo čulo? Činilo mi se da je neko rislo, ali okej, ništa nije. Idem opet da spavam. Što se ovo opet čulo? Idem da provjerim. Hajde da maknem ćebe. Šta se desilo? Ovo ne liči na nju. Šta se desilo? Vodim u bolnicu što prije. Neću da se preslačim, nema veze. Preče mi je da nju povedem u bolnicu. Moram da požurim dok ne bude prekasno. Evo je blizu bolnica. Evo, stigli smo. Moram da požurim. Izađite, molim vas. Dobro. Sačekat ću ispred dok se ona ne oporavi. Ona je umrla, nažalost. Šta? Da. Tako da možeš je vidjeti zadnji put, uđi samo u srednju. Dobro. Idem u srednju. O ne! Seko! Zdravo. Zdravo. Ubila sam tvoju sestru. Šta? Vratit ću se ja kod tebe. Šta? Gdje je nestala? Kako je ovo moguće?